Pčelarstvo je jedna od retkih grana poljoprivrede koja raste. Sve je više pčela i pčelara u Srbiji i u našoj opštini. Vredni pčelari su zazimili svoje pčele još jesenas. U košnicama je dovoljno meda, uništeni su paraziti, pa sad pčele zimuju i čekaju proleće. U pčelinjaku nema posla, ali mogu da se pričaju pčelarske priče. Mi smo otišli do Zabrana gde nam je svoju priču ispričao Milorad Antić, braca. U porodici Antić pčelarenje ima dugu tradiciju. Ja sam treća generacija u porodici Antić da se bavim pčelarstvom. Moj deda po majci se bavio, znači oni su iz okoline Bijeljine i eto ja sam treća generacija i nastavljam tu tradiciju. Milorad je u životu radio razne poslove, a poslednjih 20 godina živi isključivo od pčelarstva. Znači živim od ovoga od 98. Znači samo se bavim pčelarstvom, napustio sam sve poslove i samo se s time bavim. Pa ja sam nasledio to od roditelja, imali smo nekih 80 košnica, ja sam nešto malo povećao, malo osavremenio to sa prevozom, idem kontejnere, prikolicu, šleperku, vučno vozilo mi je džip i tako pčelari. Svaki ozbiljan pčelar seli svoje pčele, a glavne su tri paše, bagrem, lipa i suncokret. Pa idem, bagrem sam na Rudniku, Fruška Gora, Erdevik, Lipa i Banat, Banatsko Novo Selo, Suncokret. I to su mi otprilike paše na koje nekad sam išao i na Peštar, međutim, daleko je i ne isplati se, nije ekonomično. Prinosi u pčelarstvu najviše zavise od godine. Proteklih godina različito je medilo. Pretprošla je bila meni katastrofalno, prošla, aj kažem, solidna, preživeće se, a sad ćemo vidjeti dalje šta će da bude, ali recimo 2015. je bila fantastična, tako da je to sve varira od godine do godine. Naš domaćin kaže da blaga zima prija pčelama, on se potrudio da kvalitetne hrane u ovom periodu imaju dovoljno. I slaba društva trebalo bi da prežive, znači koja nisu zazivna kako treba, vidjet ćemo što kaže, sve šta smo uradili na jesen, to se odražava sad zima i proleće, pa ćemo da vidimo. Ja zazimljujem pčele na bedu i prihranjujem sa kristalisanim medom, znači kod mene nema šećera. Ja šećer samo dodajem sirup u stvari kad dodajem neke lekove, ne može se drugčije i onda, ali to je recimo na 150 društava godišnje, ako je 300-400 kila šećera, to je maksimum. Uspešni pčelari su posvećeni svojim pčelama, prate njihov razvoj i potrebe i prilagođavaju se. Pa upravo to, znači prilagođavam se njima i gledam njihov sistem življenja, rada i kad bi društvo se prilagodilo pčelama, bilo fantastično je. Milorad nema problema sa prodajom svojih proizvoda. Med je kvalitetan, pa se krug kupaca stalno širi. Kvalitet prodaje svaku robu. Moje tržište je beogradsko, jer sam ja 2010. došao u Obrenovac, zbog pčela sam došao u Obrenovac da živim ovde. I imam tržište beogradsko i po kvalitetu i mogu da prodam dosta meda na teglu, što bi se reklo, na telefon, na poziv. A imam i sa Italijanima radim. Znači u Belanovici postoji otkupni centar, Italijan je to otvorio ovde i to se plasira na veliko, znači. Prvi topli dan izmamiće pčele iz košnica. Ima raznih cvetova i ovde u Zabranu za prvu pašu. A onda krajem aprila ili početkom maja kreću selidbe.